Gospodine Filipoviću, 13. počinje 53. festival profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić, Pirot je domaćin. Ajmo na početku, kako su protekle pripreme, je li sve gotovo? Pa jeste, evo, stvarno je zadovoljstvo da je ponovo Joakim u Pirotu, znači 53. Joakim u Pirotu. Mi smo sa pripreme krenuli dosta rano, hoću reći možda još početkom godine, tako je, pošto ima dosta tih sitnih nekih problema i stvari koje se rešavaju u hodu i maltene skoro smo sve završili što se tiče početka festivala, počeo od samog štampanog materijala, način organizacije oko sedenja, imamo dve kamerne predstave, tako da imali smo slatke muke ovih desetak dana da sve to uobličimo i što se nas tiče festival može da počne i danas. Ističem da Pirot ima svoju dugojšu pozorišnu tradiciju, imamo svoju negovnu publiku i to se pokazalo i ovog puta. Drago mi je da dosta i mladih ljudi koji dolaze na blagajni da kupe karte i što se tiče karata, karata više nemamo, nažalost. Tako da, eto, to je ono što ako je nešto dobro što se tiče nas da smo sve popunili sva mjesta, a možda je loše za sve sugrađani koji nisu na vreme rezervisali karte, tako da, ali možda će biti prilika da neke predstave se vide i na jesen. Evo prilika i da pozovemo sve one koji su obezbedili svoja mesta ovde, naravno i za one koji nisu, bit će sigurno prilike da proprate. Imamo tu i predstave koje će svake večere biti u 19.30, ali i prateći program, je li tako? Jeste, sve predstave počinju u 19.30, s tim što imamo dve predstave koje su na samoj sceni, znači zvoje se kamerno, iza toga je okrugli sto, kritičarski okrugli sto, to imamo svaki večer i imamo ove naše prateće programe koji počinju u 18 časova.